Jel mogu ja sad? Halo šefe, jel mogu ja sad? Jel mogu ja? Ovdje su potrebni majstori. Usko grlo. A imalo je prostora da se put proširi. Tako je na ovu stranu. Trotoar, šefe, konačno. Molim. Kažem trotoar. Trotoar će prave, a? A? Jeste, jeste. Dobro. To će naprave malo, na srede. Dobro. Negde malo tesno, negde malo šire, evo ga ponovo. Bravo, šefe!